Kalovu i Gornja Trnica, sela poput drugih u dolini Pčinje. Sam Gospod ih je darovao lepotama i bogatstvima prirode. Od toga se ipak ne živi. To su decenijama unazad shvatili mnogi meštani i uputili su potragu za boljim životom. Neki nisu zaboravili svoje korene i zavičaj. Ovo je moj najdraži kutak. Ovde sam proveo svoju mladost svako leto od juna do septembra i bilo mi najlepše. Neke stvari su mi se toliko duboko urezale u pamet da ih nikada ne mogu zaboraviti. Postao sam da tugujem za svojim krajem, za mojim selom. Ovde sam želeo da dođem, da vidim majka da mi je hodila, da idem njenim stazama, da zapišem nešto da se ne zaborave, jer da samo ono što je zapisano, to se pamti, usmene reči se zaboravljaju. A oni koji su ostali na ognjištima teško žive. Koj kako, ako može da preskrca, će preskrca, ako se zaglavi, negdje će se umre i tako je. Nema niko da ga vidi. Deca su kao poslednje lastavice u selu koje nestaje. S učitelja držimo više časova koliko imamo i posle idemo kući, a nemamo pauze, samo radimo i posle idemo. Ostala je samo pesma. Čuvat ću te u snovima svojim, Pčinjo moja, moja pesmo, moja tuga.